Ono što je bitno znati i što veoma dobro shvataju svi lideri vladajuće koalicije, to je da ma šta se dešavalo u Srbiji, Evropska komisija će pisati njeno mišljenje od jula pa do septembra meseca ove godine. Tako da ova satnica se neće menjati ukoliko se nešto bude menjalo u Srbiji. Predviđeno da 12. oktobra Štefan File dođe u Beograd i da uruči mišljenje Evropske komisije na zahtev Srbije za kandidaturu za ulazak u Evropsku uniju i mislim da ta činjenica je zapravo nešto što i tekako stavlja sve političke lidere pred sopstvene odgovornosti i oni su uradili ono što od njih očekuju građani, a to je da su potvrdili stabilnost vlade i bilo je dosta interesantno vidjeti da se je opozicija zabrinuta, nema razloga za zabrinutost, mi ćemo u nedeljama koje dolaze pokazati da ova koalicija ima kapacitet i da rekonstruiše vladu i da ispuni sve zadatke koje su predviđene našim akcijnim planom za dobijanje statusa kandidata za ulazak u EU.